sve ovaj otprilike oni hoće da kopiraju stadion iz Bilbaoa. Ovaj taj stadion iz Bilbaoa, koliko sam ja obavešten, je koštao oko 215 miliona. Pitanje da li su cifre tačne koje se provlače kroz medije. Zemljište građevinsko u Bilbao na poziciji gde je sam stadion u odnosu na zemljište u Surčinu ne može da se poredi. Znači, ne može da se poredi nikako. Možda je plotnija zemlja kod nas. Infrastruktura koja će biti napravljena u Srbiji, odnosno ovde je oko stadiona i uopšte na tom potezu, ne treba je podcenjivati. Ja mislim da će ona biti kvalitetnija nego što je infrastruktura i prilaz stadionu u Bilbao. To stoji. To stoji, mislim, to je tako. Kako poznati smo po tome. E sad, sam stadion, cifre se vrte po medijima, isto tako od najviših državnih zvaničnika, da će koštati oko 900, ja mislim, kako oni rade i kako se ponašaju, celih milijardu eura. Pet puta više. Ja sam se ovih dana bavio malo sa, da kažem, nekim konsultacijama sa bivšim i nekim sadašnjim prijateljima i poslovnim partnerima iz četiri zemlje sa tri kontinenta koji imaju kapaciteta i mogućnosti da naprave tako nešto. Predočio sam im vrlo šture informacije u odnosu na ovo što je, ima ovde u medijima, što ne treba prihvatati zdravo za gotovo, ali u odnosu na to da je stadion u Bilbao orijentir i da bi tako nešto slično ili gotovo identično trebalo napraviti i ovde, mogao da se uradi za manje od 200 miliona eura. Znači, ja sad mogu da trpim od nekih ljudi, ako se uopšte bave, a neće se niko baviti mojim ni izjavama, ni mojim stavovima, jer to je praksa postala ovde. Ovo hoće, ja znam neke investitore koji neće da rade stadion, neke izvođače radova, baš zbog ovih emisija. Znam tačno konkretnu firmu koja je odbila da radi stadion, baš zbog ovih emisija. Ovde se ćuti mnogo čemu i neka se ćuti. Ja opet mogu da kažem, mene vlast ne interesuje, ja se ne udvaram ovde nikome. Znači, imam godina koliko imam, kako god da se stvari budu odvijale, neka se odvijaju, ali moja dužnost kao čoveka, rodoljuba i patriote, da kažem istinu i neka ta istina ostane zabeležena, pa sad neko dalje, kad dođe neko vreme, ako se bude setio, neka pita, ako ne, neka idemo dalje u provaliju, pa ćemo, kad budemo došli na ivicu, da stavimo prst na čelo i svi kolektivno da se pitamo šta nam se desilo, ali onda je ta naknadna pamet preskupa. Znači, gledajte, taj stadion, po mom ubeđenju, može da se uradi za manje od 200 miliona eura. Kad ovo kaže, govorim vrlo ozbiljno i vrlo odgovorno, to podrazumeva da izvođač radova kome budu povereni ti poslovi, s kojim će se napraviti ugovor sa investitorom, ko će biti s druge strane, ja ne znam ovog momenta, će dati bankarsku garanciju za uspešno završen posao, gde će biti obaveze izvođača radova precizirane od tačke do zareza i po pitanju kvaliteta radova, rokova radova i cene. Znači, sva tri osnovna ekonomska parametra će biti precizirana ugovorom i na sve to što se bude dalo, će se dati bankarska garancija jedne od top 25 svetskih banaka. Znači, ne priča se priča prazna i ovog puta neću napraviti grešku kao što sam napravio grešku sa Vojislavom Šešeljom kad je on na osnovu mojih informacija i samo mojih informacija zajedno sa mnom, odnosno ja zajedno s njim, odbranili Železaru Smederevo od Kirbija, ne od Amerikanaca, nego od Kirbija.
Jer Vučićev nivo je ovde ambasador. On više sluša ambasadore. Ovo što priča Macron, Mengele, Angela, ja zovem Mengele, nema veze. Prijatelj, ovo, teg prijatelja nam je dosta više. Znači, da ne bih napravio grešku kao što sam napravio sa Šešeljem, vezano za Železaru Smederevo, gde je on uz podršku i na osnovu samo mojih informacija, sa tri konferencije za štampu, razvalio i rasturio celu koncepciju koju su pravili naprednjaci sa američkom ambasadom i sa hoštaplerima iz Evrope, prevarantima, onaj Kamaraš i ta ekipa, da se više ne vraćam. Zašto je Šešelj to uradio i kako uradio, ja to neću da polemišem, on zna, on vrlo dobro zna, da smo nastavili da radimo onako kako smo počeli da radimo. Kad se radikali vratili u Skupštinu sa nekih 9%, bili su van parlamenta, ko zna kako bi scena izgledala sad. Ja opet kažem, ova država bez patriotsko-nacionalne opcije ne može da se odbrani i da opstane. Kako god da mi mislimo, Evropa, ne znam, ko, šta, koliko i kako, mi bez nacionalizma ovde, ne šovinizma, ne fašizma, kao što nam neko etiketira i imputi, nego nacionalno mora da budemo svesni šta je naše, šta imamo i čime raspolažemo i kada i kako i na koji način i kojim putem možemo ići. Znači, on je bacio pod noge sve to što smo nas dvojica uradili, još neke stvari smo uradili, to ne bi sada se ovo, ali pre svega iskoristio je poziciju da pokaže Vučiću da ne može baš da radi šta hoće. I stvar je potpuno propala. Ja sam u to vreme dao ponudu, odnosno ovlašćenje sam imao od italijansko-kineskog konzorcijuma, gde je pisalo na ovlašćenju moje ime i prezime, da u ime i za račun navedenog konzorcijuma pripremam i zastupam interese konzorcijuma kod vlade i državnih institucija Republike Srbije vezano za Železaru Smederevo, privatizaciju ili zakup Železare Smederevo, tako je doslovce. To generalno ovlašćenje u originalu jednom, isto tako, je poslato direktno na kabinet Vučića. Ono i dan danas stoji tamo. Nikad me niko nije zvao da priča na tu temu. Isto je bilo nuđeno ovo, ali sam tu napravio grešku, jer nije to ovlašćenje poslato direktno na vladu i na kabinet, nego je poslato na mene, a ja sam prosledio dalje. Ovog puta obaveštavam javnost i obaveštavam sve državne institucije koje će biti odgovorne vezano evo za izgradnju stadiona. Dobit će LOI, odnosno pismo namerama, od potencijalnih izvođača direktno, gde će opet pisati da sam ja njihov konsultant i moje podaci iz pasoša. Gde ću opet imati ovlašćenje da u ime i za njihov račun ugovaram sastanke i procedure oko... I šta ako Vučić pogodi direktnom pogodbom po 4 puta veću cenu? Neka radi šta god hoće, ali morat će pre ili kasnije nekad neko da postavi pitanje zašto je nešto plaćeno 900 ili milijardu, a moglo da bude plaćeno 200. Ja im sad kažem javno, svima, da će dobiti bankovnu garanciju, da će se dati potpuna garancija jedne od top 25 svetskih banaka, to znaju ljudi iz privrede šta znači, da država nema nikakvog rizika da li će biti urađen kvalitet koji se bude ugovorio, da li će se ispoštovati rokovi i da li će se ispoštovati cena. Znači, neće biti dodatni skriveni troškova naknadno, kao što rade. Izbaci jednu stavku, pa onda prave novi ugovori, nove priče i ovo. Znači, sve šeme lopovluka i ovo se znaju. To znaju svi ljudi. Ovde, u ovom slučaju, ja odgovorno tvrdim, ne mogu ni svojom imovinom, to je bez veze, ja nemam, maltene, ništa, ja sam čovjek, ono, možda i čak i ispod proseka u svemu, ali imam poziciju da obezbedim ko će to da uradi za 4 do 5 puta manje nego što se operiš. I onda postavljam pitanje, ako je krucijalna stvar o kojoj država govori, i sistem, i predsednik države, i predsednik vlade, i svi ministri, nacionalni stadion,
ako samo on može da se izgradi za 5 puta manje u odnosu na ono što oni planiraju da potroše sredstava, da li ovaj Expo vredi tih 17, 18 ili možda budući 25 milijardi eura? Da li on možda vredi 5 milijardi eura? O čemu se radi ovde? Kažemo, da vam uopšte treba? Proizvoljno. Ali ako neko hoće nešto...